Senke nad Balkanom, Longinovo koplje, sjajna glumačka ekipa i samo jedna tiha patnja svake Srpkinje. U seriji Gabriel Macht, privatno Sebastian Kavac. Iako zgodni Slovenac nije promakao ženskom delu publike popularnost u Srbiji, za njega je nešto sasvim novo. Glumi na nekoliko svetskih jezika širom sveta, podjednako dobro na filmu, pozorištu i televiziji. Zanimljivo je da Sebastiana Kavacu podjednako vole i žene i muškarci. I svi se slažu u jednom, hollywoodska pojava i moćan talenat. Sebastian, ti svestan koliko si popularan u Srbiji? Pa, sad smo bili na večeri sa Bjelogrlićem i kaže da sam jako popularan, ne znam. Kad ćeš da dođeš da se uveriš? Da se uverim, pa doći ću verovatno na Beograd Film Festival, pošto ćemo da imamo premijeru Keder Lazy Rising, to je dugometražni naučna fantastika, pre toga ne znam. Kad smo kod te naučne fantastike, jedna sad ovako filozofska teza mi treba od tebe. Kako je moguće da tu ti se zaljubioš u ženu koja je android i sada u jednom trenutku kad imaš savršenu ženu pored sebe, hoćeš da je zameniš za nesavršenu, hoćeš da ona ima svest? Pa da, mislim, za razliku od žena koje hoću da menjaju muškarce, da nemaju svest, mi bismo hteli obrnuto. Da bude neka nesavršena. Da. Kako objašnjaš da je tvoj lik negativac, a da je pobrao sve simpatije? Ne znam. Pravo da ti kažem, ne znam. Ne znam kakve su reakcije na ovo što je viđeno, ali drago mi je, naravno, da me je publika primila i da su primili taj lik koji tumačim. Na koliko jezika ti glumiš? Znam da si studirao jezike, znam da govoriš barem pet da nabrojim. Da, mislim, u gimnaziji sam učio francuski, engleski, italijanski, a između toga naučio sam još nešto španjolski, švedski, ruski i tako dalje. Kaže mi kao dete glumca, da li postoji neki savjet koji ti je tata dao, koji ti mnogo znači u životu i karijeri? Dao mi je savjet da se ne bavim glumom. U početku insistirao je na tome da upišem stomatologiju, što sam prvo hteo da upišem, a iza toga francuski i engleski, ali ipak odlučio sam da probam na akademiju i prošao sam prijemni, tako da od tad se bavim glumom. Budući da glumiš i na filmu i u teatru, dosta reklama si uradio, gde se ti najkomfornije osjećaš? Gde se ti svoj na svoj? Mislim, Slovenija je toliko malo tržište da glumac koji hoće da se bavi filmom treba da živi od nečega. Znači, mora bukvalno da se bavi još hrpom stvari da bi preživao, a kad bude u pitanju pozorište, da, onda je baš, mislim, dobra odluka. U nekom intervjuu sam pročitala da najmanje voliš da radiš kao voditelj. Pokušao sam i to, vodio sam, to je na nekakav način tradicija u Sloveniji da biraju glumce da vode nekakve festivale, šta ja znam, šta li god. Ali da, mislim da su to, da su primerni voditelji za takav posao i prestao sam da se bavim time. A, dobro. Pokušao sam pet puta, recimo. Pa dobro, nije to ništa strašno. Tvoji sinovi, da li imaju nekakvih aspiracija ka bilo kakvom javnom poslu? Mlađi sin, koji će sad da dopuni 19, zove se Mark, njega zanima muzika, pozorište i film. A stari Luka, koji će sad da dopuni 21, on studira inženjerstvo, ne znam kako se to zove, novih materijala. Tako da, to je samo hemija, fizika, matematika i mehanika. I šta si rekao Marku vezano za javni svet? Da li si rekao isto kao i tvoj tata tebi, bolje da budeš stomatolog? Pa, mislim da mu je moj ćale rekao lepo na večeri koju smo imali za Božić da odabere neki ozbiljni posao. A ovo je neozbiljno? Pa, kao. Jeste ti nekad pokajao? Mada nije. Ma ne, nisam nikad. E sad, ja ne sam se vratim u Srbiju ako te ne pitam šta žena treba da ima da bi to osvojila. Vremena. Šta to znači? Ja imam devojku koju sam upoznao pre 4 godine. Počeli smo da hodamo pre godinu dana, otprilike. I prvi put mi je to glumica. Inače, sam uvek bio sa ženama koje nisu bile iz posla, ali mislim da mora da ima brzu pamet, da ima obrazovanje,
da ima humor i da ima empatiju i otvoreno srce. I da nije android. I da nije android. Mada, ove generacije androida koji sad dolaze, baš kao i nimani, ovi su već pomalo bliže ljudskom biću, pa možda i android. Kakva ti je saradnja sa Bjelogrlićem i šta ti je donela, pošto je ova vaša druga saradnja? Jela me je bio zvao, rekao im, vidi, bre, kaca, bre, imam ulogu za tebe. Umeš li da pričaš nemački? Rekao sam, da, mogu, a šta, daj da pročitam. Onda sam pročitao svih 10 scenarija i rekao odmah, da, ovo me interesuje i to je druga saradnja nakon Montevidea. Tamo sam tumačio lik brazilskog fudbalerskog predsjednika Fudbalskog saveza i baš mi je drago da sam bio deo ove ekipe i stvarno sam mu zahvalan što mi je pružio mogućnost da se dokažem i u ovom žanru. Da li postoji nešto što je regionalna popularnost i što tebi to kao glumcu znači? Kad kažem regionalno, mislim na zemlje Balkana. Ma, mislim da postoji, pošto u posljednje vreme sve više i više se rade koprodukcije. Mislim da je to jedini način da nešto ozbiljnije i da se napravi. Pa vidjet ćemo šta će da donese sljedeća decenija. Hvala ti puno. Također. Hvala.